lagano digni te rukice, ručice. Op, op, op. Okreni se nazad i digni rukice. A budi miran. Vezujem. Pretražujem. Šta će ti ova balaklava? Radim u vladi. Radiš u vladi, radiš. Kako to radiš u vladi? Trebuje se zaradit neke pare. Ja, šta radiš u vladi? Direktor unutrašnji. Direktor unutrašnji? Juriš ovu korumpiranu džubrat kao što sam ja, jel tako? A može još neko da se uputi na ovu upravu? Šta si rekla? Ja sam samo došao da ispunim misli. Ja sam korumpiran do neba, znači do neba sam korumpiran. I ti takve juriš kao ja, jel tako? A sad vidim. O bože, bože, ne znam šta ću da radim, pa nisam znao da sam uhvatio nekog tako. Ja sam mislio ti si samo neki zajebant koji hoće kaznicu. Ništa, ne znam šta da ti pišem sad. Sad moram stvarno te uhapsim. Zamisli uhapsim nekog koji je iz unutrašnje kontrole. Lele, kako bi to bio naslov za novine. E, Puki, kaži mi, Puki, jel može mi da se dogovorimo nekako da te poštedim ja nešto tu? Kako? Pa nemam pojma, ti mi kaži, ajde, kaži mi. Pa, ako hoćeš, ja tebi dam balaklavu, ovaj revolver, metkove i 50. To će svakako da ti oduzme, znači sve ću to da ti oduzme, da se plašim da imaš oružje, znači. Osjećaj ti to, oduzimam. Zaplenjujem. E sad pričaj, šta si rekao ono? 50k. 50k? Da. 100.000 da te ostavim u životu. Hajde. Imaš 100.000, samo da ti butnem ruku u džep da vidim da li ti debeli džepovi. Ima malo više od toga. Čeče, da vidimo. Koliko nosiš ovo, gle kako debeli džepovi. Ej! Mnogo su ti debeli čepovi, nisam uspao da izbrojim. Znači, nisam uspao da izbrojim ovo. Znam. Jel daješ 100.000 za tvoj bedni vladin život? Daj. Jel bi volao i ti malo da ne budeš unutrašnja, pa da budeš ovako džubre kao ja, jel bi volao, a? Reci mi, jel bi volao da budeš i ti džubre kao ja? A volao bi, a? A kakav mafijaš bi volao da budeš? Ne znam to. A ništa, ne tražim ti pare. Ne tražim ti novac, meni treba nešto drugo. Šta? Pa ne znam, ali ti to ne možeš da mi daš, ti si iz unutrašnje, vi ste neki... Vi ste neki čudni, znaš možda ko sam ja? Samo mi ti odgovori. Ne znam. Ko sam ja? Imaš masku pa onda. A, pametan, pametan, ja sam mislio da znaš ko sam ja. Nažalost, šteta, nećeš nikada ni saznati. Džubre iz, kako se zove ono? Garvin. UKP, ovo ono. Stavljam u heli. E, možda neka greška, jesi upao u heli? Nisam. Stavljam u heli, pazim na glavo. Jesi sad u heli? Jesam. E kako volim vas iz unutrašnje, ne mogu da ti opišem. Znači sve iz unutrašnje. Oko to kad me postrojavate u policiji.
tamo dok radimo LSPD-u, pošto sam ja iz LSPD-a, pa kad me postrojite tamo pa se kurčite. Šta bio kazno? Jesi dobio kaznu, Puki? Jesam, jesam. E, sad ćeš da dobiješ Božju kaznu. Šupku iz vlade. Pazi, ja njemu pišem kaznu, pa onda kaže, zna ko mu izdao kaznu, opasno, opasno. Gle, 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 pa nema ti pomoći. Ti da pas, nećeš da se sećaš ničega. Opa, vidi kamere, za malo da najebem, brate. Tip, ja pišem kaznu tu. E pa, šupku iz vlade. Nažalost, ti se nećeš sećati, ja ću se sećati ovo, ja možda ti nekad budem pričao uz pivo i tako, kad budeš korumpirana džukela kao ja, inače unutrašnju kontrolu ne volim ni za lek, znači ovo će s vama da bude svima iz unutrašnje kontrole, neću da vas pobijem, bre.